I pozdrav svima, dobrodošli u novi video. U ovom videu rešavamo zadatak koji glasi naći integral od 4x minus e na x dx. To je sada dalje jednako, mi ovaj integral možemo da razvojimo na dva integrala. Prvi integral će biti integral od 4x dx minus, a drugi integral će biti integral od e na x dx. Dakle, mi ovaj integral ovde što smo imali u zagradi, prvo smo uzeli da je ovo integral od 4x dx prvi integral, a drugi je integral od minus e na x dx. Razvojili smo na dva integrala. To je sada dalje jednako. Ovde možemo četvorku da izbacimo ispred integrala i dobijamo da je to 4 integral od x dx minus integral od e na x, to je sad dalje jednako. Sada ako hoćemo da rešimo ovaj zadatak, potrebne su nam određene formule. Jedna od formula koju smo uveli u ranim primjerima koje možete naći, da je integral od x dx po formuli jednako x na kvadrat polovina plus c. Ta formula se lako pamti. I imamo da je integral od e na x dx jednak e na x plus c. Dakle, bukvalno integral od e na x je e na x. Znači, ovde četvorku prepišemo puta, a umesto integrala od x dx pisat ćemo x na kvadrat kroz 2. Onda imamo minus integral od e na x dx je e na x plus c. Znači, pisat ćemo e na x. I na kraju zadatka dopišemo konstantu c. To je dalje jednako. Ovdje imamo 4 puta x na kvadrat kroz 2, ovu četvorku možemo da napišemo u vidu razlomka kao 4 kroz 1 i skratimo četvorku i dvojku sa 2, ovdje će biti 1, ovdje će biti 2 i to je sada dalje nama jednako 2 puta x na kvadrat kroz 1 puta 1, to je 1 minus e na x prepisujemo i c prepisujemo, odnosno to je dalje jednako. Ovde ovo kroz 1 nema potrebe da pišemo, dakle pisat ćemo samo 2x na kvadrat minus e na x plus c. I to je to što se tiče rešavanja ovog zadatka i što se tiče ovog videa. Ne zaboravite da se pretplatite na naš kanal i da lajkujete ovaj video. Obavezno naučite ove formule, vežbajte zadatke sa njima. Mi se vidimo uskoro u nekom narednom videu. Pozdrav i sve najbolje!